Srbija je danas otvaranjem poglavlja 23 i 24 o vladavini zakona započela novu fazu u procesu evropskih integracija. Otvorene su dakle dva ključna poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom, od čijeg napretka će zavisiti i napredak i u pregovorima u drugim poglavljama. Danas je, uprkos dugoj neizvesnosti koja je trajala oko datuma, tačnog datuma otvorenog ovog poglavlja, ipak kasno popodne održana međuvladina konferencija na kojoj su ova poglavlja otvorena. Na konferenciji za štampu koja je usledila, predsedavajući Evropske unije, odnosno Saveta ministara Miroslav Lajčak, je rekao da je današnji dan, današnja odluka pokazala da kada zemlja kandidat ispuni svoj deo posla, da onda i Evropska unija omogućava da dođe do napretka u pristupanju Evropskoj uniji. Komesar Hahn, nadležan za proširenje, je rekao da je se pokazalo danas da, uprkos teškim vremenima i krizi koja vlada u Evropskoj uniji, Srbija ima svoje mesto u Evropi koje, dakle, čeka na kraj ovih pregovora. Dobro večer svima u Srbiji. Ova konferencija donela je dobre vesti za Srbiju, ali i za Evropsku uniju. Otvaranjem ovih ključnih poglavlja 23 i 24 napravljen je veliki pomak u procesu pristupanja. Ovo otvaranje, osim što je dobra vest, nosi jasnu poruku, a to je da ako se uradi domaći zadatak, Unija zemlju pomera na putu proširenja. Otvaranje ovih poglavlja je zasluženo priznanje za napredak Srbije ka Evropskoj uniji. Srpska vlada, administracija i predstavnici civilnog društva su uradili dobar posao. Pokazali su svoju posvećenost kako bi građani Srbije osetili korist. Verujem da će srpski biti jedan od ovde prihvaćenih evropskih jezika i da izrazim svoje uverenje i nadu da ćemo zajedničkim snagama, velikim radom, onako kako se i do sada nismo plašili teškog rada, jer ne zaboravite da je Srbija do pre dve godine bila pred bankrotstvom, punim bankrotstvom, ne zaboravite da je bila u izuzetno teškoj situaciji, a da danas Srbija ipak je jedna od zemalja, iako i dalje siromašna, veoma siromašna, iako u njoj ljudi teško žive, zemlja sa jednom od najviših stopa rasta u Evropi. Mi znamo da imamo mnogo nedostataka, znamo da mnogo toga moramo da ispravimo, znamo da mnogo toga moramo da promenimo u sebi i kod sebe, ali se mi teškog rada ne plašimo i želimo da vas uverimo da ćemo mi svoj posao u dobroj veri i na dobar način da završimo. Čuvajući regionalnu stabilnost, unapređujući manjinska prava i ne pozivajući se uvek i isključivo na reciprocitet. Doktor Dušan Janjić, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Mnogo mi je drago što ste danas tu. Evo, imamo povod, naravno veliki povod. E sad, koliko veliki? Da li sad smem to tako da pitam? Da malo sada razjasnimo, da raščlanimo sve ovo što se događalo ovih dana i konačno Hrvati konačno popustiše, ako to tako možemo mi laici da gledamo i da čitamo. Neko je tamo rekao no, dosta više, i onda su naravno oni to poslušali. E, ali, pre svega završena rečenica našeg premijera je da se uvek ne pozivamo na reciprocitet. Nešta misli? Pa, pretpostavljam da misli na taj deo razgovora. Postoji jedno pitanje koje je ostavljeno za bilateralno raščišćavanje sa Hrvatskom. Znači, da odmah to razjasnimo. Hrvatska je imala šest grupa primjedbi, kao i većina drugih zemalja, pogotovo susedi. I sva su ta pitanja pobrojana u deklaraciji koju su potpisali predsjednica Hrvatske i premijer Vučić ispred Srbije. Dakle, nije ništa nepoznato. Unutar tih spornih pitanja postoji to pitanje nadležnosti sudova za ratne zločine. Hrvatska je prihvatila jedno rešenje koje ima većina zemalja Evropske unije, ali ne i sveta. To je da postoji nadležnost samo teritorije zemlje, države, na čijoj teritoriji je izvršen zločin. I da ta država ima isključivu nadležnost nad svojim državljanima koji su napravili zločin. Dakle, da Srbija ne može da, na primjer, sudi, što smo imali onaj slučaj Jelića, pa smo ga isporučili, čovjeku iz Hrvatske koji je napravio zločin u Hrvatskoj ili negde drugo. Mogla bi po mesnoj nadležnosti da je zločin bio u Srbiji, a ova emisija je napravio zločin u Bosni ili u Hrvatskoj, ne sjećam se. Srbija ima pravilo iz stare Jugoslavije, koje također podržava jedan deo Evropske unije, znači tu nema jedinstvenog stava,
to je da ima opšta nadležnost. Gde god da se dogodio zločin, kada uhvatite zločinca, imate pravo da mu sudite. I to je jedno pravilo. I oko toga je bilo sporova. Znači, oko toga se nisu dogovorili, odnosno rečeno je da će to biti, tako je hrvatski ministar, spoljnih poslova, opet u ostavci, Kovač definisao da oni zadržavaju sebi pravo da povuku saglasnost. To je naravno besmislica, jer kad se saglasnost za otvaranje poglavlja da, ono je otvoreno, može samo bilateralno da se razgovara i o tome, kaže Vučić, razgovarat ćemo i bilateralno, ali nećemo po reciprocitetu. Šta bi u ovom slučaju bilo reciprocitet? Ako mi vama, na primer, mora da im uzvratite istom merom. Dakle, ovdje je to neprimenjeno. Neprimenjivo. Neprimenjivo. Ali pretpostavljam da je Vučić želeo da kaže nećemo ići u sukobe, revanše, jer reciprocitet ovdje nije primenjiv. Da gledocima objasnimo šta je reciprocitet. Neke zemlje kažu ovako, nacionalne manjine imaju, na primjer, u Hrvatskoj pravo na jednog predstavnika garantovanoga u parlamentu, mi ćemo im dati jednoga po reciprocitetu, iako nije po našem zakonodavstvu. Ili nećemo im dati ni jednoga, jer, na primjer, oni nemaju ni jednoga. Znači, kada uzimate standard te zemlje i prenosite kod vas. Znači, to bi bilo to, da to pojasnim. Ali od Vojislava Šešelja, moram kažem, od 90. godina ovdje se uspostavila, kad je on ušao na pravni fakultet, nova pravna škola, koja je reč reciprocitet koristila za odmastu. A to nije isto. To nikako ne. Ja ću tebe reciprocitetom, ali to nije isto i nije u pravnoj teoriji. Bogu hvala da nije tako. Ajde sad, ajmo ovako da malo pojasnimo. Sam čin otvaranja dosta smo čekali i bilo je to povuci i potegni. Gledali smo na otprilike reprize onog što se događalo kada su Hrvati i Slovenci bili u priči, sličnoj priči, nikako ne istoj, ali sličnoj. I eto, dočekali smo otvaranje poglavlja, oba ova poglavlja. Doktor Janiću, šta to sad znači za sve nas, za običnog čovjeka, eto za mene, za vas, za naš narod? Pa neposredno ne znači mnogo. Znači puno za političare, birokrate i za one koji će se ticati ta poglavlja. Negde u nekom roku kad počne se donose novi zakon i ticaće se i nas. Evo da pojasnim. Prvo, možda je pogrešno stvorena ta predstava ili namerno, nisu ovo prva poglavlja koje smo mi otvorili. Tako je. Ovo je treće i četvrto, treba ukupno 35. Mi smo otvorili poglavlje, famozno broj 35, ostala pitanja da je kod nas za sada samo Kosovo. Ne znači se neće pojaviti još neko pitanje. I otvorili smo, ja mislim, pitanje o financijama. Dakle, i sada ova 23-24, to je ljudska prava, manjine, i migranti i azilanti. I naravno u 24. to je pitanje pravosuđa, tužilaštava i tako. Pa evo, na primjer, kada mi zaista donesemo zakon o tužilaštvu, zakone kakve su u Evropskoj uniji. To znači će kod nas tužilac voditi istragu, da će tužilac, on već sada primenjuje deo tih normi, da će on samo asistirati mu policija i da će se sve to mnogo brže i efikasnije završavati nego do sada. Kod nas znaju da stave čovjeka u istragu i 5 godina, pa da ga puste, ono kao Haški tribunal. Ili ovi u Guantanamo, ove ljude koji su isporučili Srbiji, oni su 15 godina bili, da kažemo, u istrazi ili izolaciji. Tako da će se ubrzati postupci ili doneće se neki zakoni o zaštiti, na primjer, protiv nasilja u porodici, drugačiji. Evo, već sada je vlada iskoristila neke evropske standarde, pooštrila je procedure prema pedofilima. A kad su u pitanju i druga ljudska prava, na primjer, konačno će se utvrditi pravila savremena ko ima pravo na azil, ko nema, ko je u stvari azilant, ko je ilegalni migrant i tako dalje. Ekonomski, ne znam. Znači, iz ove oblasti, i zato ta poglavlja traju dugo, imamo vrlo komplikovana pitanja pravno, politički, a sa vrlo malo neposrednog efekta. Dok, na primjer, pitanje financija, vi odmah uvodite, usaglašavate svoju statistiku sa susjednim zemljama i ona može da zna i čovjek iz Srbije da ga čeka isti standard u Nemačkoj,
i, na primer, Nemaca ga čeka isti standard u Srbiji. Evo ovako, mi kad iskažemo našu spoljno-trgovinsku razmenu, pošto sam ja organizovao jedno 4 okrugla stola u pripremi, političkoj pripremi zemalja bilateralnoj, znači sa Mađarima, Rumunima, Bugarima i Hrvatima, onda smo mi utvrdili da mi imamo različite statistike oko evidencije robe porekla. I onda, pošto mi ne evidentiramo zemlju porekla u robi, kod nas se pojavi mnogo veći izvoz, ali to nisu naše robe. To je reeksport. Mi ne odvajamo reeksport, a u ovim drugim zemljama oni kao svoj izvoz knjiže samo ono što je po toj stavci ono što je iz njihove zemlje. A ovu razliku oni pokazuju kao dobit od trgovine. Zašto je to kod nas znamo? Bog te kuna. Oni su nametnuli to još u doba Slobe i Đinđića, tu vrstu statistike. Moguće da je bilo u Jugoslaviji, nisam proveravao, ali ne verujem. Dakle, eto, to kad se promeni, mi ćemo tačno znati koliko je jedan tajkun zaradio na eksportu, reeksportu roba, a koliko smo mi proizveli i koliko smo onda, će i proizvođači znati koliko njima treba da se da i koliko ide u budžet. Dobro, idemo dalje sa ovom pričom. To je ono što je aktualno, ono što je najvažnije. Međutim, mnoge se stvari događaju unutar same zemlje, konkretno u Beogradu. Evo, bili smo prisutni. U stvari, hajde da pogledamo to, pa da vidimo, da čujem vaš komentar. Šta se u ovom trenutku, unapred pitam, događa na toj političkoj sceni? Kakve su to protesti? Ko ih osmišljava ili ne osmišljava? Da li su zaista spontani ili nisu? Sve ću to da vas pitam, ali prvo da pogledamo taj incident. To je isto jedna reportaža, broj 3, koja će nas uvesti u jednu drugu temu, jednu malo drugačiju priču. Građani okupljeni u inicijativu Ne davimo Beograd došli su ispred zgrade Gradske skupštine, kako bi kažu, uručili otkaze gradonačelniku Beograda Siniši Malom i predsedniku Gradske skupštine Nikoli Nikodijeviću zbog aprilskog rušenja objekata u Sava Mali. Dok su gradonačelnik i predsednik Gradske skupštine ulazili u zgradu, nastao je metež, okupljeni su zviždali i uzvikivali lopovi, lopovi. Gradonačelnik kaže da je napadnut na ulazu. Predstavnici inicijative Ne davimo Beograd kažu da su mirno protestovali, da je njih gurala policija i da niko nije pokušao da udari gradonačelnika. U policiji navode da su učesnici protesta pokušali da spreče veću grupu odbornika i gradonačelnika da uđu u Gradsku skupštinu. Tom prilikom su, kažu u MUP-u, policajci polivani nepoznatom tečnošću. Na njih su bacani različiti predmeti, a jednom je pocepana uniforma. Bilo je pokušaja da se određenim transparentima i motkama koje su bile zakačene za te transparente udare neki od odbornika i gradonačelnik. I tom prilikom policajac Ivan Džambić dobio je povrede lice i ruke i slomljene su mu naočari kada ga jedno od tih transparenata udario u lice. Nećemo dozvoliti da bilo ko batina bilo koga u gradu Beogradu ili bilo gde u Srbiji. Jedna veoma ružna scena, potpuno nasilje, divljanje, pokušaj prebijanja ljudi koji ne misle isto kao ljudi koji su protestovali ispred i smatram da je to apsolutno nedopustivo. Ministar Stefanović kaže da svako ima pravo da organizuje proteste i iznese zahteve i mišljenje, ali da ne sme da se služi nasiljem. Evo, dobro, mi se dogovorimo ovde sa režijom oko signalizacije za uključenja. Nemojte se ljutiti ako malo sačekate, ali evo sada vi, pa ćemo onda da komentarišemo ovo što smo upravo videli. Izvolite, odakle zovete? U programu ste. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Evo ovako, prvo sam htjela gospodinu Janiću, pre jednog godinu dana, ja sam ga slušala kad je rekao da za vladiku Artemija bila je priča o Kosovu, kako su se povukli i tako dalje, pa je rekao da je izgubio 4 sudska spora. Želim da kažem da to nije istina, da je tadašnji, nažalost, predsjednik Srbije Boris Tadić povukao. Znači, Boris Tadić je povukao optužnice od zločinaca NATO pakta, znači da se njima ne sudi, to je to.
sad sam želela da kažem gospodinu Janiću, a sve što govorim, molim vas, ja pošto govorim javno, ja govorim ono što je tačno, što može da se proveri, jer sam svesna posledica. Želim da kažem, gospodine Janiću, mislim, te priče, to je u mojoj kući mučno, koga god poznajem u poglavljima, te farse, to slavljenje, ta plaćena Evropska unija koja vam tu priča, to je za dobre pare, ne mislim na vas, nego ti, recimo, čitam u Blicu, 100 ljudi, evo, ispred gledalaca, samo 100 ljudi radi u odeljenju 23 koje se tiče prava. E, znači to. Htela sam da kažem, imamo ovde Observer, datum je, to Observer je datum Evropske unije, sajt, pa oni su 27.8.2015. rekli da je Srbija povodom Kosova prihvatila sve što se traži, pa onda kažu, s obzirom na ekonomsku situaciju, zamor za Srbiju, nema ništa od Evropske unije, to pogledajte, to je sajt Observer. A želela sam i da kažem, evo Deutsche Welle ima Tanju, pogledajte, slobodno imate, na, znači ko ima kompjuter, agencija Tanju, pa kažu, obećanje o pristupu, piše Deutsche Welle i svi nemački časopisi, a ja sad pominjem samo Deutsche Welle, pa kaže, znači Deutsche Welle, ali svi nemački i evropski, ali ja ovo navodim konkretno. Obećanje, kaže Deutsche Welle, o pristupu, ostaje mrtvo slovo na papiru, pregovori će se, ja to citiram, deo samo, beskonačno otežati kao Turska, pristupne prepreke su sve teže, EU će podržavati onog vladara koji prihvata migrante. Gospodine Janiću, ja vas ovako sada pitam. Srbija, ja želim da kažem radi javnosti, jasno i glasno, zbog čega, meni je jasno zbog čega to ću reći. Dajte pitanje sada, molim vas. Srbija je jedina zemlja, halo, gde da, se prego... Da, samo čuvamo pitanje. Da, Srbija je jedina zemlja gde se pregovori odvijaju tajno. Znači, krije se nešto, šta se krije, čim se krije, to je loše. E, nema dobro. Potrebe da vi nešto krijete, je li tako? Ajte sad ovako, da damo šansu i drugima da čuju pre svega odgovor na ovo sve što ste rekli. Puno pitanja ste postavili. Odakle ste zvali? Iz Kragujevca. Iz Kragujevca. Puno pozdrava vama i Kragujevcu celom, naravno. I samo još kako je vreme u Kragujevcu, to moram da vas pitam. Nećemo to čuti. Ali ćemo čuti vaš odgovor. Znači ovako... Puno toga je... Da, nešto se nismo razumeli. Dakle, kad je u pitanju vladika Artem, ja sam mogao reći samo jednu jedinu stvar. To je da je njegovo političko stradanje, da kažem, počelo kada je podneo tužbe protiv zemalja NATO-a za uništavanje spomenika na Kosovu, nikako da je on izgubio te sporove. Dobro. U tome i jeste stvar što je on u svojoj upornosti, neki bi rekli tvrdoglavosti, odbijao predloge vlasti da povuče, možda je vlast povukla, ali on je podneo sporove kao vladika Raško-Prizrenske eparhije. Svetovna vlast nema pravo da to povuče. Ja nisam pratio da li je bilo sudskog spora i da li se vodio. Dakle, ja sam govorio samo o tom činu. Ovo je meni jako važno da kažem, jer ja cenim vladiku Artemija. Meni je žao. Još uvijek su otvorena vrata za kompromis. Patrijarh Irinej je pozvao na posljednji sinod. U jednom momentu je politika pokušala da zloupotrebi Čović, pre svega vladiku Artemija. Međutim, on je čovek koga je teško zloupotrebiti. On je čovek svoga, da kažemo, integriteta. I mnogo toga, to sam ja tada komentarisao, nije bilo ni po zakonu u odnosu na njega. A mislim da je za Srpsku pravoslavnu crkvu jako dobro da se nađe nekakav kompromis unutar, naravno, pravila Srpske pravoslavne crkve. Dobro. Što se tiče poglavlja, ja se slažem sa ovim što je rečeno, oko tajnosti, nego nedovoljne transparentnosti ili nedovoljne javnosti. Evo ima i ta studija koju sam ja završio o Kosovu, briselskom postupku i tamo glavni prigovor i vlastima Srbije i Briselu je da oni zapravo pritiskaju vlasti Srbije, pretpostavljam, da se mnoge stvari drže u tajnosti, a to nije dobro. Jer vi na kraju ne možete da realizujete nešto što je u interesu naroda, ako narod ne zna o čemu je reč. Znači, javnost, to sam baš davao izjave za juče, oko ovo se dogodilo, javnost mora da zna sve detalje, pa i oko toga koje mi to sporove imamo
sa Hrvatskom koje nemamo, a ne da se ljudi mrze, a da se ne znaju u stvari o čemu je, i drugo da se ljudi zapravo sukobljavaju, a da se u stvari pravi povod, ne znam. Šta ja mislim da je razlog tome? Pa jedna loša navika u Briselu, birokratska navika, birokratija po definiciji sve traži da se krije u zadnji čas, pregovara, nagovara, a onda se naše malo vlasti opustile i više se opredele ka propagandi, a manje ka obaveštavanju i o edukaciji ljudi. I slažem se s ovim da je broj ljudi kod nas u svakom 30. sektoru. Ma, broj ljudi koji se zaposle, to je neverovatno. Vidite, ja sam od početka zagovornik i gubitnik. Što? U jednoj tezi, pa morate da izgubite kad ste u pravu. Ne možete uvijek da pobedite. Dakle, ja sam gledao okolo kako se to radilo i rekao sam, ama ljudi, zašto mi ne napravimo jedno ministarstvo za evropske integracije, pa da imamo ukupno 500 ljudi. Ili, što je još pametnije, to je bila najnovija ideja, prošlone, ponovo sam izgubio od istog lobija, vlade se menjaju, lobiji ostaju u Srbiji, to je naša drama. A reću ko je to lobi. Dakle, rekao sam, pa što ne spojite, imate ministarstvo diplomatije, pa neka ono radi asistenciju diplomatsku i imate ljude koji će da rade u timu za evropske integracije, da bude ministarstvo spoljnih poslova i integracije. Dakle, da kad imate kancelariju, to možda bude more bez obala, pa još imate ministra za integracije, njegov kabinet. Dakle, mislim da je to loše, a zbog čega je to? Nije to ni zbog Joksimovićke, ni zbog Miščevićke. Jednostavno, kod nas još uvijek i u političkoj sferi, i u poslovnoj sferi, i u bezbednosnim strukturama imamo ljude koji bi da putuju, a da nigde nikad ne stignu, jer je njima jako lepo. I oni objektivno se prilagođavaju, da kako ne, prilagođavaju i uzimaju ono što njima odgovara, evo rekli smo na nivou statistike, oni će trgovati s Evropskom unijom, ali neće iskazivati svoj profit kako se radi u Evropskoj uniji i neće plaćati porez. I čim se vi približite nekoj tački, oni skoče. Uzmimo Kosovo. Vi imate ljude koji već 30-40 godina žive od krize. I vi taman kad se primaknete da to rešite, oni pritisnu one građane dole koji žive, barikade, pretnje, ovo ono, tamo se žive u neslobodi, govorimo Srbima, u neslobodi i od Albanaca i od nekih vladara. Tako da je, nažalost, to problem. I ovo smo gledali Beograd, naš voljeni Beograd. Da ne preskočimo taj prilog i da je to sve što se događalo, pa ja moram, nije bilo prijatno. Odmah da kažem, ko sam ja često išao u tu skupštinu, tada nije bila navika, jeli, da Branka Pešića period, da narod... Gađa flašama. Nije bila takva navika. Bilo je vjerojatno manje nezadovoljnih, možda manje obaveštenih. Nije bilo uopšte navike da neko gađa flašom ili da se pritiskaju transparentima. Verujte, i ovo što gledam ispred vlade Srbije, to mene kao Beograđanina vređa, čovjeka koji živi u Beogradu. Naravno. Da tamo neki šatori, ljudi neki koji su napravili ili je država njih oštetila sa njihovim privatnim kreditima. Mislim, to je nešto neprimereno. To ispred vlade liči na neku cirkusku šatru. Tu neki ljudi... Ali, ja moram da se umešam. Sad smo došli do gradske skupštine. Jest. Pa molim vas, tolika komunalna policija. Tolika policija. Ja nisam video ograde. Pa ovo je Beograd put, one ograde. Da se postavljaju kao... Pa molim vas, pa vi imate, ako je najavljeno, a mislim da je najavljen protest. Protest najavljen, uručivanje takozvanog otkaza politički, vi ne obezbedite prostor. To je prva stvar. Druga stvar, naravno, ne može niko da bije nikoga, ni gradonačelnika. A najmanje. Ako smatra da treba s njim da igra političke igre, pa ne može fizički da mu uruči otkaz, neka ga zalepi posle na vrata. Koliko je to puta radio Šešelj sa Vučićem, koliko je to puta opozicija radila Miloševiću, sećate se Vuka Draškovića i ostalo. Sve su demonstracije. Neke se stvari izgleda nisu promenile. Dakle, neke su stvari gore. Gore još. Nervoza je velika. Aha. Nervoza je velika i zašto je nervoza velika? Pa između ostaloga, kad neko ubedljivo dobija, onda ovi drugi koji imaju sve manje političkog i drugog prostora, oni su naravno po definiciji satrti i oni onda probaju da ožive na sve moguće načine. To je sad ovo. A ovdje drugo, mi imamo jednu, ja moram da kažem da se meni lično
inicijativa Ne davimo Beograd, kad je počela i ljudi koji je vode svideli, i ja sam im odmah skrenuo pažnju na nešto što oni očigledno više ne umeju da kontrolišu. A desit će im se ono što se desilo mnogim odličnim građanskim inicijativama u Srbiji, to je da je jedne sjajne ideje da vi kontrolišete javno, prvo šta je s parama, to je 3 milijarde, drugo, da li to treba Beogradu ili ne, nije bilo rasprave. Da li treba? Ja mislim da mnogo toga treba, da nam ona nekadašnja džamija, sadašnja olovka, kula, ne treba. Jednostavno, ne treba nam tolike, jer nam treba onda 3 milijarde za sređivanje kanalizacije, a nemamo ih. Dakle, umjesto da podstiču tu deo i da rade taj svoj pritisak građanskog društva, da razgovaraju s gradonačelnikom, oni su se brzo odlučili da uđu u političke vode na pogrešan način. Hvala vam. Naravno, imate pravo na sopstveno mišljenje, kao i naš gost, kao ja, kao bilo koji građan, to je demokratski. I da čujemo vas. Ja se izvinjam što ste malo duže čekali, ali shvatate da ja ne želim i neću prekidati našeg gosta u pola rečenice i pola misli. Izvolite, ako ste još uvijek tu. Miško, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za vas i vašeg gosta, Miško iz Beograda. Izvolite. A on kaže, vaš gost, Janić, da je on Beograđanin. Ja sam Beograđanin po roditeljima i treće, četvrto kolo. Lepo. Meni su Titova vlast mi je srušila kuću na Voždovcu da bi izgradili kuću koja je napravljena 56. godine, legalno sve po planu, da bi napravili Titovim konobarima kafanu Revaž. To je gore u Vitanovačku kuga, u Vitanovačku kumudraž. Eto, to su oni radili 77. godine, meni je majka zbog stresa 7 kliničkih smrti doživjela i umrla je posle 3 mjeseca. To je to lepo vreme, kada je Tito živio dobro i savez komunista, a narod patio. E sad, to se nastavilo. Su sad Titovi unuci, pravunuci, pa se nastavlja. Pa sad, pitanje za gospodina Janića, da li njemu poznato da mi držimo sve negativne rekorde u Evropi i u svetu. Imamo nekoliko stotina hiljade gladne dece koje nemaju ni hleb ni mleko redovno. To je prvo. Drugo, gospodin Vučić je zabranio da se zapošljavaju u državnim firmama ljudi i počeo da otpušta. Međutim, čujem da se prošle i ove godine zaposlilo, uglavnom se zapošljavaju ljudi koji pripadaju njegovoj stranci. To je toliko mizerno i bedno da to ja, ako je to tačno, to mu što se da provjeri. Ako je to tačno, ajmo tako. Ako je to tačno. Da. Ako je to tačno, to je onda katastrofa. Treće, tako nam živi narod na Kosovu. Tako živi. Pa što je prozao Kosovo? Pa prozao ga Tito, zabranio Srbima da se vrate na Kosovo. A nas se javuje Albance 10 godine. Kažu da je naseljeno 800.000 Albanaca iz Albanije. Ti naseljeni Albanci, sad gospodin Vučić ovih dana treba da se sastane u Nišu sa Tačijem, juče je to izjavio, i sa gospodinom Ramom, da napravi autoput. Ajde ovako. Jer Srbija vozi 80% Albanaca za New York. Pa mora da se narod, ovaj narod srpski, pati, gladuje, da bi Albanci živjeli, da bi Hrvati živjeli. Ja vas ne prekidam, ali ste preopširni, izvinite, preopširni ste. Rekli ste, shvatili smo poentu, nekoliko stvari ste nabacili, ajte jedno po jedno da damo prostore za nekoga drugoga da se još uključi, a ima Boga mi ja neke svoje pitanje i podpitanja. Još se nismo dotakli ni Nice, ni Turske, ni tako dalje, tako dalje. Kod nas je mnogo gore nego u Turskoj. Pa polako, ajde sada da pustimo gospodina Janića da vam odgovori. Hvala vam puno na uključenju. 1, 2, 3, da. Ima tako. Bilo je, naravno, rušenja zgrada i u doba kralja, i u doba Tita. Pa on, koliko čujem, mnogi se pa kaže, bilo je Tito, bilo fenomenalno. Ja sam jednu stvar teo da kažem, da je Beograd od 60. godina do 80. doživljavao nešto se zvalo napredak. Nove ulice, bulevari. Naravno da je bilo puno ljudi izvan Beograda koji su došli i da nije bilo ovakve nervoze. Jer je Beograd bio mesto u koje vi dođete da dobijete posao, da ga nađete. Nisu dolazili sve bogati. I svi mi, pa i moj otac, 66. kad smo došli, nisam ja rođen ovde, došli smo zato što se gradilo i bili su potrebni. Konkretno, on je doveo Fiat, automobilsku industriju
u Kragujevac, pošto je bio povezan s porodicom Anjeli, i došao je u Beograd, gde se preselila uprava Zastave Impeks u Beograd. Dakle, razni motivi. Ja uvek kažem da čovek koji najviše voleo Beograd, to svi slažemo, je Duško Radović, on je Nišlija. Dakle, to da raščistimo. Drugo, ovo što sam sada samo govorio, govorio sam o toj nervozi. Da li je deo nervoze upravo ovome što je rekao gospodin? I jeste. Jer zašto se ljudi tako grčevito hvataju politike? Zašto i dan danas hoće u SNS kao da je SKU? Pa zato što misle mnogi da je stranka, pa ja imam to iskustvo, ja vodim jednu stranku, ljudi dolaze i kaže dajte mi posao pa ću da radim u stranci. Pa ne trebaš mi, hvala, doviđenja. Političke stranke nisu biro za zapošljavanje i, da kažem, oni kase za kleptomane. Međutim, ljudi u nemogućnosti da nađu posao ili ne navikli da ga traže u regularnoj konkurenciji, pokušavaju da vezama i drugi način skrate i navaljuju onda na stranke. U jednom momentu se pročulo, to moram da kažem, ću mi ući u vlast negde od januara do februara, pa to je bilo, ja više nisam znao koliko ja imam članova, prijatelja, svi su nestali kad je trebalo izaći na izbore. Nešto je trulo u razumevanju politike i kod naših političara i kod građana. Drugo, koliko ima siromašnih, pa znamo mi te podatke. Srbija je u redu afričkih zemalja. Mi to znamo. Ali ljudi, hoćemo li mi konačno pogledati šta se dešavalo ove tri decenije? Ratovi, sankcije, odlasi najproduktivnijeg stanovništva, odsustvo para, pljačka ogromna, dan danas traje, ali pljačka koja se dogodila od 90-ih pa do 2006. Pa to su milijarde evra. To je nenadoknadivo, znate. Tako da mi bi stalno negde išli na o što nije sporno. Siromašnih ima. Jedini lek da siromašni bude što manje je novo zapošljavanje. Sve ove priče, kuhinje i ostalo, to je nužno zlo, dobro dođe onome koji je u toj situaciji. Sljedeća stvar, kako žive ljudi na Kosovu, verujte, ja sam valjda mesečno provedem tamo 4-5 dana, kako ko? Neko živi jako teško. Neko živi, plaće mnogo više nego ja, naprijed njihovi profesori, naši Srbina profesori dole fakulteta. Čak sam utvrdio da većina njih i ne žive tamo. Mnogo bolje plaćeni. Mnogo bolje plaćeni. Naravno, ukupni uslovi, znate, kad ste vi jedna mala manjina nabijena u enklave, nisu zdravi, nisu ono što biste poželeli. I da završim jednim primjerom, da između vrtića i upisa u osnovnu školu, od ono malo rođene, mada se tamo više rađa dece, kad gledamo srpsku populaciju nego, na primjer, u Beogradu i drugo, vama oko 30-ak dece nestane. Upišu ih u osnovne škole negde drugo izvan Kosova, govorim sad o severu, a o Mitrovici, a boga mi 60-70 nestane između srednje škole i fakulteta. A onda kad se završavaju fakulteti, evo ja ću vama reći jedan najnoviji primjer, sada su lekari iz Srbije u velikoj modi u Nemačkoj i drugim zemljama. Kako se pomeraju ovi iz Beograda, tako stižu ovi iz Kosova, Republike Srpske i onda idu dalje. I mi imamo strašnu fluktaciju i odlazak dragocenog, obrazovanog naroda. Znači, to je dalje. Znači, sada ste dočekali šansu u šansenstercu da postavite pitanje našem gostu ili da date neki vaš komentar sopstveni. Da čujemo. Ali stišajte televizor. Ako ne stišate televizor, mi ćemo završiti naš razgovor. Pošto niste stišali televizor, hvala vam na uključenju. To je pravilo za sve, pa i za vas. Ajmo u Nicu. Ajmo na žalost u Nicu, na veliku žalost, da vidimo te kadrove. To je pokrivalica, ostavite nam otvoren mikrofon, molim vas, to je broj 1 za našu dragu režiju. Dakle, gledat ćemo te kadrove i moliću i zamoliću našeg doktora Janjića da nam da taj komentar. Dokle više, doktore, ovoga da gledamo, ima li kraja ovome, šta će narod, šta će svet uraditi?
ovo nije bilo toliko prisutno 70-ih na televizijama, ali je bilo u životu. Kada globalna kriza, na primjer, uhvati najbogatije, ja sam tada bio u Italiji, onda imate terorizam i sve. Ako hoćemo da poredimo dublje, rećemo da je ovo često bivalo, možda manje smo znali, sad gledamo hollywoodske verzije svih tih filmova, naprijed velike krize 20. godina, Chicago i ostalo, a u ostalom gledajte ratove. Znači, ljudsko biće ima dve strane. Ima stranu zla i stranu dobra. Strana zla očigledno proradi kada se stvore okolnosti da ona bude važnija. Dakle, ovdje šta imamo novinu, možemo terorizmu reći sve ono što smo govorili i drugim prilikama, ništa novo. E, bit će toga. I dobro je što se i naša vlast sprema i javnost treba pripremati. Ne u smislu to trpimo, nego se naučimo kako da se vladamo. Razlike između Nice i, na primjer, Pariza, kad su naoružani ljudi uleteli na stadion, sećate je sljedećem, što su tamo Francuzi u Parizu već toliko jadni imaju tog terorizma, da oni su valjda i edukovani preko televizija i u školama, i oni su svi kao publika pobegli na teren, a naši ljudi bi zaglavili, pošto su neobučeni, na ulaze. I onda bi u stampedu, na primjer, kao prilikom sahrane Staljina svojevremeno, kad je poginulo 5000 ljudi, jer su krenuli. Znači, u Nici je bila neka vrsta turizam, opuštenost, ljudi iz Rusije, ovi oni koji nisu navikli na toliko terorizma, bilo i neadekvatnog ponašanja. I još je novina da ovdje je bukvalno kopiran hollywoodski film Strave i užasa, da čovjek koristi vozilo, ubija ljude vozilom, puca pištoljem. Dakle, terorizam ne bira i potpuno mu svejedno kako će nekog ubiti, da li će i sebe ubiti, njemu je ubiti vrhovna vrednost jer zbog toga terorista napreduje. Dakle, eto, shvatimo da je, nije koliko fraza... Koliko to, doktore, daleko od nas? Nije ni uopšte daleko, da je to globalna pojava. Da smo mi deo tog sveta, želimo da bude što bolje živimo, to smo više u svetu, više ćemo biti izloženi. Dobro je što je vlada i povodom pokušaja ili još uvijek trajuće pokušaja državnog udara u Turskoj. I do tome ćemo sada u nastavku. Donela i neke odluke oko borbe protiv terorizma, ali mislim da nama treba jedan osmišljeni sistem borbe protiv terorizma. Treba nam jedna posebna, da kažemo, koordinacija koja će se uvijek aktivirati kada postoje situacije. Drugo, ja sam zagovornik vraćanja obuke. Znači, ne obaveznog služenja vojnog roka, ali obuke. Ali obavezne obuke za civilnu zaštitu, tako je, terorizam, antiterorizam, građansku jednostavnu obuku, i smatram da svako, i muško i žensko, treba prvo to da ima od osnovne škole nadalje, i drugo da mora da provede barem 3 mjeseca kroz kampove, ko će šta da izabere. Neko može u kasarne, neko može u izviđačka društva, u lovci, ribolovci. Bravo, to je kao sjajno. Što prolazimo ovu obuku za protipožarnu. Bravo. Zašto? Ne vidim zašto. Jednostavno sebi ne priznajemo da smo ugroženi i da završim. Razumem ja upornost ljudi, ali nisu to najsiromašniji koji su platili letovanja, pa se boje da neće naplatiti natrag. Neko im nije objasnio da je državni udar viša sila i da mora svaki turista da im vrati, mora turska država da ih isplati. Dakle, ne razumem čovjeka koji sa 2 ćerke odlazi na letovanje jer je to platio i on je hrabar. Mi moramo da objasnimo da ta vrsta nerazumnog ponašanja, neodgovornog ponašanja, gdje ti svoju porodicu ne vidiš kao deo svoje odgovornosti, nego prebacuješ na neke sile magije ili, ne znam, Vučića ili državu ili Erdogana. A to je ono što nama nedostaje, odgovornost prema sebi, i to će nam jako, jako trebati u dolazećim mjesecima. Bićete sada vi uključeni ako ste stišali televizor. Za pod jedan, a pod dva, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje vama i vašem gostu.
Hvala. Ima neka izreka stara, kaže, oni koji nisu savladali istoriju, istorija će im se ponoviti. Pitanje za vašeg poštovanog gosta, a ujedno i za vas, pošto ste juče pomenuli, takozvano poturanje na tri prsta, to je već se dešavalo 1941. godine i vlada Ante Pavelića, koja je dizanjem tri prsta simbolizovalo parolu Bog i Hrvat, a jadni Srbi to prihvatili od takozvanih ovih političara koji nešto znaju, a u stvari ništa ne znaju, možete pogledati u udžbenicima koji su pisani pre 30 godina. A pisao je dr. Milan Bulajić, je znate, na strani 288 ministri se zaklinju dizanjem tri prsta i njihova vlada. Šta je pitanje? Jadni Srbi to prihvataju kao svoj znak, a znači Bog i Hrvati, znači kogod podigne od toga, a inače naša braća Hrvati su ubili preko 200 sveštenika, porušili preko 300 crkava i mi trebamo sada da imamo veoma dobre i miroljubive odnose. Šta je pitanje, izvinite? Šta je pitanje? Da. Stotine hrvatskih župnika je oblikovano najvišim hrvatskim oblikovanjima. Dokle će Srbi trpeti tu torturu od ljudi koji su sada na vlasti? Dobro, drugo hvala. Pitanje. Pa, ajte sad. Vi ste čuli i verovatno znate šta je hidromeliorasija. To je skup radnji koje obezbeđuju da država može da funkcioniše, da su zaštićene oranice, industrijski objekti i stanovništvo koje u tom području živi. Svedoci smo da... Nećemo tako. Vrenovcu. Nemojte se ljutiti na mene, ali ja moram da vas prekinem, zato što ste sada preopširni. Imate pitanje, vi svako pitanje obrazlažete kao čas iz istorije. Ajmo, konkretno, pitali ste ovo što ste pitali, dajte da damo šansu našem doktoru Janiću da vam odgovori. Hvala vam zaista na uključenju, ali budite malo koncizniji, molim vas, i zbog nas i zbog svih onih drugih koji ovo gledaju. Prvo, dobro, sad smo shvatili da gledalac živi u Obrenovcu. Kome će hrvatska vlast davati ordenje, to je njena problem, njena čast, njena bruka. Kako to nas dotiče? Dakle, to se nas ne tiče. Ja se nadam da i naša vlast deli ordenje i sveštenicima Srpske pravoslavne crkve i drugih crkava koje postoje u Srbiji, a ne samo strancima. Dakle, to je jedno. Drugo, ja se s jednoj stvari slažem. Mi ne znamo dovoljno našu istoriju. I kod nas je negde u našoj istoriji, to je bilo pri velikoj istočnoj krizi, Austro-Ugarska vrlo vešto radila i preko policija i preko crkve, čak Srpske pravoslavne crkve, u tom delu, pod Austro-Ugarskom delova te crkve i preko guslara, i čitav jedan korpus istorije je prepevan. Dakle, toliko je studija napravljeno da ste vidjeti da ovo što Srbi veruju da je kosovski mit, a je to u stvari stvoreno u režiji Austrije da bi aktivirala krajinu da se bori protiv Turske i da bi isturila Srbe u toj borbi, kao što je naravno i Čarnojević, šta je u stvari bilo, on je podigao ustanak za potrebe Austrije. Austrija stigla blizu Niša, nije se dobila potvrda ruska. Oni se vratili lepo i Srbi pali za Vojvodinu. A mi imamo mitologije Čarnojevića i ostali. Pazite, kad bi ga savremenim jezikom, sad kojim govore neki naši političari, oni bi rekli bio špijun austrijski ili dobro plaćena nevladina organizacija. Kako bi rekli? Ali dakle, mi mora znamo dobro i loše, naravno da kad se vi borite protiv Turaka, da vi tražite prijatelja gde god da ste, i to je sve razumljivo. Dakle, imamo puno toga, pa ima i razne interpretacije od tri prsta. Može biti i otac, duh, i sin, može biti jedno drugo.
ali ja se s jednom stvari samo slažem da imamo neprimerena ponašanja i upotrebe simbola raznih, treba to kroz škole. Što tiče ovih poplava, to je mnogo važna tema, životna tema. To je možda ono što od Evropske unije može biti neka neposredna, vidljiva i već sad postoji opipljiva napredak. Mi već sada možemo ući u naš katastar, u geodetski zavod i sami naći podatke o katastru. To je početak za uređivanje zemljišta. Takođe i sa Hrvatima su postignuti vrlo dobri dogovori da se konačno priđe čišćenju mina iz reka i da se počne uređivanje. I da završim, mi još uvijek imamo mnogo mina koje plivaju rekama, onda ne mogu brodovi, čamci, ni rizično je. Dakle, Dunav. Dunav, tu imamo četiri suseda, Hrvatsku, Mađarsku, Rumuniju, Bugarsku. On bi trebalo Srbije donese 12 milijardi za uređivanje i plovnog toka i obala. Dakle, ja sam, to su neke stvari koje nisu u Evropskoj uniji samo prepisivanje, znači ekologija, uređivanje voda, prepisivanje zakona, nego i pritisak da radite na infrastrukturi. Dakle, šta nama donosi Evropska unija, to smo pričali na početku. Ne puno, ali nas motiviše da donosimo zakone i ponekad nam predstavlja, ako ništa, preko novca, mamac i pritisak da se disciplinujemo i da uradimo ono što je u našem interesu. A na nama je da vidimo na kojim poglavljima ćemo da se mnogo trošimo, a na kojima ćemo manje da se trošimo. Dakle, ja sam za to da mi svom snagom radimo da što pre otvorimo poglavlja poljoprivrede i ekologije, a dobro, da izvršavamo sve obaveze kao što treba i pregovaramo vrlo pažljivo pitanje, na primjer, Kosova i jako dobro stojimo ovim drugim. Nije problem u našem interesu. Dakle, i posljednje mislim da je, ali ne možemo sve izvijeti. Ne možemo sve, ali možemo sada da se malo, ja ne znam, morate sačekati malo ili to što imate spakati u 10 sekundi, ako može tako, ako ne. Tema koja je pred nama, sigurno moramo nju da dotaknemo, jeste pokušaj puča u Turskoj. Jako želim da čujem mišljenje doktora Janića u tom smislu, ali ajde sad da vi kažem, ako možete da budete kratki, ako ne, kažete ne mogu, pa ćemo drugi put. Da, izvolite. Ja imam vrlo prosto pitanje. Gledao sam jutro snišku televiziju, a to važi otprilike za sve opštine. Donesen je zakon o tome da se raspisuju javni konkursi za direktore u svim ustanovama, javnim preduzećima. Zbog čega se taj zakon konačno ne uđe u primenu, nego se i dalje partijski postavlja, evo u Nišu postavljeno sve, u Leskovcu, sve postavljeno po partijskoj liniji. A imamo zakon o donošenju, donesen zakon o konkursima. Hvala, evo. Toliko, hvala, pozdrav vama u Nišu i Nišlikama posebno. Da čujemo, doktore. Da, to što sam ja rekao, nestašica posla, mi imamo jednu statistiku, imamo realnu nezaposlenost koja prelazi 20% i nešto. Opet imate nedostatak radne snage kad raspišete konkurs. Jedan deo ljudi ne možete nađete, od varilaca do visoko kvalifikovanih, najviše kvalifikovanih. Dakle, mi imamo jednu potrebu da se potpuno sredi to tržište rada i da se poštuje zakonodavstvo. Znači, to je zbog toga. Malo posla, a malo adekvatno obrazovane radne snage i onda oni pokušavaju ljudi da se zaposle jer i moraju od nečeg da žive na razne načine pa i na partijski. Dvojka, draga režio, to je Turska i pokušaj puča. Dok budemo gledali te slike, ostavite na mikrofon, koristit ćemo to kao pokrivalicu uz komentar i uz obrazlaga. Evo, vidimo, to su ti kadrovi. Doktore, da. Šta se desi? Pa, ja sam nekako spletom okolnosti to pratio i u predigri i na samom toku. Predigra je bila, na primjer, ovako. Evropska unija, od kad je postigla dogovor sa Erdoganom, ona je pravila analize njegove sposobnosti i kontrole teritorije kad je u pitanju kontrola talasa izbjeglica. Boga mi su pokazivali veliku sumnju da on ima kontrolu nad jugom, a Turske sad jasno da nema. Evo ga, ovaj trenutak kad se obraća Erdogan ovaj mobilnim. Drugo,
Moram kažem da ta lažna predstava, evo vidimo u nekim našim novinama ovde, kako će sad Erdogan da se udruži sa Rusijom pa da obore NATO, to je laž. Ovde piše. To je apsolutno laž, verujte, imao sam sreću, priliku da budem u Moskvi, da pričam sa savjetnicima Putina. Rusija, kao i sve velike sile, ne oprašta to što je uradio Erdogan. Ne, nisu oni opet naivni, to su ozbiljne igre, veliki interesi, da će oni sada krenu da se čupaju za uši i da mu se svete, ali Erdogan je uvek će biti na onoj strani podozrenja kada je u pitanju Rusija, a naravno kad je u pitanju Turska, ona je veliki savet komšija, ali kroz istoriju i veliki takmac. I jedni i druge su, kad god su mogli oštetiti, oštetili, dakle moram da kažem da je Turska itekako bila važna u razbijanju Sovjetskog saveza, a i dan danas je važno uporište ekstremističkim pokretima u Čečeniji i dalje. Erdogan sa svojim početku blagim neoislamizmom, a kasnije sa sve otvorenijom autoritarnom vlašću, ali i sa moćnom ekonomijom, on je na to činjenicu da je Nemačka i da je Evropa počela da otkačenje Tursku, da ih stavlja na paralelni kolosek, to je Deutsche Welle pisao da bi možda neki to radili s nama, odreagovao na jedan način, zato i popularan, tvrdim odgovorom ili što bi neki rekli reciprocitetom. Taj reciprocitet je trajao dok je bila ona moć ekonomska, a moć ekonomska je nastajala dok se on sarađivao s Evropskom unijom i Svjetskom bankom i dok se pljačkala Rusija, budimo otvoreni, Jelcinovom dobu. Dakle, on s tom moći se raširio, tiče se to i nas, i ovdje je mnogo moće. Dakle, ja sada očekujem taj udar koji je napravljen, sad se rade prave razne analize, postoje 4 razne scenarija. Jedan scenario je da je on sam to organizovao, Erdogan. Drugi scenario je da je to uradila neka frakcija koja je u početku bila s njim pa se posvađali i da on živi sada u Americi, da Amerika stoji iza toga. I traže isporuku, da, da. Ima raznih verzija. Ja mislim da je svaki puč kombinacija. Erdogan nije organizovao puč, ali se vešto ubacio u puč. Erdogan itekako kontroliše policiju i bezbednost i tajne službe. Vojsku? E, to je opasno. On je sukobio vojsku i drugi deo sistema bezbednosti. Jer vidite, ako čak i neki avanturisti, kako se kaže, a nisu, jer onaj ko uspe da organizuje sinhronizovano rad tenkova, žandarmerije, aviona i helikoptera, to je vrhunac akcije. I izvede neki 2-3 hiljade ljudi na ulicu i onda ti ljudi kažu mi smo bili na vežbama, što ne isključujem. Taj nije mogao biti bilo ko u vojsci. A vama se na kraju sudi pravnom savjetniku načelnika generalštaba, a onda krenu masovna hapšenja vojske i sudija. To samo znači da sad svako ko se nalazi u turskoj vojsci može da rizikuje da prođe kao onaj što mu je odsečena glava u Istanbulu i da jednostavno se širi strah. A prve mere koje su primenili, što je razumljivo, policija i ovi lojalni Erdoganu, je bilo da ukinu struju, vodu ljudima u kasama. Time ste vi, bez obzira što ste brzo vratili struju, vodu, obeležili to kao nepodobnu stranu. To je problem koji Erdogan ima, koji hitno mora da rešava, ne znam na koji način, da prestane svoju borbu za islamizaciju armije, jer armija je napravljena kao sekularna, to je bila moć Ataturka, nije ni ovo vreme za državne udare, zato su svi rekli da traže da se vrati u demokratski okvir. Ali nije demokratski okvir ako on ima unapred spremljenu listu i pohapsi sve sudije koje mu se ne sviđaju. Da, da, sad je to. Kakve veze imaju sudije i tužioci sa pučistima kojih on kaže da je bilo malo. Dakle, ja mislim da, i time završim, da se Erdogan ponaša upravo po idealnom planu kako da za godinu i po upropasti i sebe i Tursku, a ne da reši problem koji je delimično i sam proizveo. Da li je neko s polja, a ne isključuje, lepo predvideo njegov profil, gurnuo ga u mašinu, to ne znam samo za nas.
da treba ozbiljno da razmisle ljudi, političari koji su uticajni, koji su imali direktne veze s njim, da li su imali finansijske obaveze, jer ovakvi vladari traže da se izvršavaju obaveze kad je njima gusto. Dakle, i naravno, ja sam siguran da će Vučić i bezbednost na naše strukture i te kako proveriti svakog budućeg člana vlade i bezbednost. U tom smislu. Evo, povodom Niša, da time završimo. Mene je uvek brinulo dve stvari. Prvo, što se ne poštuju konkursi za zapošljavanje, konkurencija, a drugo, što se ne vrši zdravstvena i bezbednostna provera oni koji postaju, na primjer, direktori, ministri i ostale. Doktore, i o svim tim temama u nastavku, nadam se, vrlo brzo dolazite ponovo, pa i o aktivnoj Srbiji, što ne. O tome je posebna tema, je posebna priča. Idu vesti, a onda nam stiže gost direktno iz Švajcarske.